Glavna tema ovog sastanka je oko potpisivanja kolektivnih ugovora. Nekoliko firmi u javnim preduzećima nemaju. Mislim da će to biti u kratkom periodu, to je javno-komunalna Babušica i Bela Palanka Komnis. Mislim da će sad pregovori su u toku i mislim da će potpisati kolektivni ugovor, a mi smo tu da im pomognemo malo i tako. Onda razmatramo socijalno-ekonomski položaj radnika, zaposlenih u komunalno stambenoj delatnosti. Tako da ćemo imati prave informacije, dolazi predsednik iz Beograda Aleksandar Radojević, tu je isto predsednik sindikata Kosova i Metohije Brajan Vukićević, tako da će posle njima se dogovorimo šta, kako, oko zaposlenih i oko njihovih plata. Znamo da su uvijek bila komunalna preduzeća ona koja se vodilo računa, da kažem, i uvijek su bili pri dnu sa platama. Sad smo malo uspeli da to podignemo, može još, zadovoljan sam, ali, kažem, tu su i sindikacije iz Beograda koji će sada nam tu malo i pomognu oko toga kako da to odradimo i to plate su malo sad, znači bolje. Do skoro je bilo, do prošle su bili polovina zaposlenih u komunalnoj stambenoj delatnosti na minimalcu. Tako da sad je malo to bolje i nadam se će biti još bolje u narednom nekom periodu. Pa, povećanje plate je sad 7%. 7% ove godine, tu su već i planovi javnih preduzeća prošli, tako da 7% će biti povećano, ali imali smo i prošle godine 5%, tako da, kažem, nije opet sjajno, ali malo bolje nego što je bilo za 10 godina, gdje nisu bila nikakva povećavanja u javnim preduzećima. To je na nivou Republike, znači za sva komunalna preduzeća su potpisani kolektivni ugovori, pregovaralo se gore sa Anom Brnović, tako da je postignut dogovor, znači za sva javna preduzeća u Republici Srbiji, je povećanje plate. Normalna stvar da svaka firma treba da ima sredstva da bi povećala, znači 7% plate.